veliki pozdrav svima ljudi. Dobrodošli u moju novu epizodu. Danas igramo opet Minecraft. Snimio sam epizodu gdje sam isto igrao Minecraft, ali nisam mogao da pošaljem. Preselio sam se, evo, vidite Dutch Original World, tu se ne preselio, vidite, ne igramo jedan prvi sad. Znači, preselio se, napustim onu kuću i poslao svog konja. Koga sam posle u lavu skrčko malo nešto. Bio sam gladnio sam na putu, sam, znate. Ali, napravio sam, sad će prema novu kuću. Kao što možete da vidite, ovdje će nam da napravimo našu kuću, da imamo ovako lep pristup okeanu. A ovdje imamo ovu neku šumu. Da, šuma. Evo ga tamo, imamo tamo neku snežnu ostrvu na kojoj smo mogli napravimo naše iglo. Imam super ideju za ovaj svijet. Znači, imam super ideju, ali prije toga ja moram da napravim kuću. Neka bude negdje ovdje. Neka bude dalje. Neka bude još dalje. Super. I pozdrav ljudi, vraćamo se posle duže pauze. Morao sam da, pa pogledajte sami. I naravno, ništa nije iz kreativa. Ali veoma je super, znači, efikasno, veoma je efikasno. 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 Jebem vas.